Prvi je julski dan, već uveliko bi trebali ovakav jedan razgovor da vodimo negde u nekom žitnom polju uz kombajne i žeto već da je podmakali, da je pri kraju. Međutim, direktora zemljoradničke zadruge u Krčedinu, Nikolu Ranitovića, zatičemo u kancelariji. Kiša, vlaga, nema ništa od žetve. Pa to je stvarno jedan veliki problem i ako bude kako i najavljuju meteorolozi, mislim da ćemo imati izuzetno velike problema oko same žetve pšenice. Žetva je trebala po nama i uvodno kakva je situacija sa pšenicom na njivama, već je trebala da ne kažem upola već da bude gotovo, da su vremenske prilike dozvolile. Sada se stvarno pojavlja jedan izuzetno ozbiljan i veliki problem. Korovi su počeli da izbijaju na površinu jer je pšenica zbog velike količine vlage, kiše, vetra polegla. Drugi problem koji će se sigurno pojaviti, a već imamo nadoznaku da se pojavljuje, to je klijavost zrna na vlatu. Tako da mislimo da će ova pšenica, proizvođači naravno očekuju prvi dinar od nje, međutim mislim da će biti jako, jako veliki problema sa prijemom takve pšenice koja je klijala. Pogotovo što sad evo imamo doznake, vidimo na televiziji da se najavljuje jedan period i od nedelje da će biti kiše. Po meni, proizvođači bi trebali svaki moment i svaki dan koji je dozvoljava kombaju da uđe u njivu, bez obzira na vlagu, trebali bi da pšenicu skidaju, da ne dođe samo do klijavosti. Da li ima primjera da neko krenu u Krčedinu i šta kažu, kakvi su ti neki prvi prinosi, kako izgleda pšenica? Pa mi smo imali jednog proizvođača koji je iz Krčedina, koji je obrao neki 17 jutara, nije baš zadovoljan sa prinosom, a pogotovo što nije zadovoljan sa kvalitetom iznete pšenice. Ona je hektolitare 74, vlaga je 19, možda je ta, verovatno je ta veća vlaga uticala na smanjenje hektolitra, ali prvi ti otkosi i prva ta pšenica daje nam vrlo ovako jednu skeptičku situaciju kakva će biti dalja situacija, pogotovo što i dalje evo kiše pada i mi smo sinoć imali jednu ogromnu kišu, tako da uopšte ne znamo kada ćemo i početi da vršemo. I kad počnete da vršete, vi imate dogovor sa Žito Sremom, sa njima sarađujete, da li će znao uopšte po kojoj ceni će ta pšenica i kako ćete preuzimati od vaših kooperanata pšenicu? Ovog momenta jedino što znamo to je koliki su troškovi sušenja. I ništa praktično više mi ne znamo, ne mi, nego uopšte niko, vide stoji na televiziji, nigdje niko ni ne priča kao da ne postoji žetva i kao da se pšenica u ovom delu i ne seje. Niti oni ljudi nešto znaju, ja i njih potpuno razumijem, shvatam, oni su dali tablicu prijema pšenice, znači na skladištenje, odnosno na sušenje, sve ono ostalo ostaće da se vidi kakva će biti situacija po završetku žetve. Ja ne očekujem tu nešto velike količine pšenice, a isto tako mislim da ni neka cena zadovoljavajuća za proizvođače, ne verujem da će biti.